na evropskim prvenstvima jako bitne utakmice, imala osipe na telu. Nikad nije bila nešto hrana, baš sam onako obraćala pažnju šta je, kako ovo, ono. Tačno mi neki stres, na primjer moja drugarica znala da ide prečesto u WC, nije bilo dobro. Mislim, svi smo proživljavali to, eto, ona kroz nervozna creva, meni kroz kožu, svi smo to proživljavali na neki drugačiji način. A to bar mi koji nam je jako stalo. Sad ovi drugi u ekipi koji su bili ono kao, oni su na kraju bolje prošli u životu, zato se slažem s tom.